Praktično prase. Detektor laži. Gle, opet pravi neku stravu za Vuka. Baš je šaršav. Njegov problem, imamo druga posla. Hajdemo na plivanje. Ne idite na plivanje, jeste li me čuli? Jezero nije bezbedno, Vuk je u blizu. Ko se boji Vuka i nas? Ko poslednji svinjska je kobasica. Svinjska kobasica, ali pita prasetine. Uhvatit ću ih ja. Pogledaj, morska sirena. Kada ćemo da jedemo? Opa, bato. Jesi li doneo, Ćale? Evo jedne vreće, a u vreći su oni. Polako, polako bre. Ješćemo tek kad ih sve pohvatamo. Biće on moj. Nije on baš tako pametan. Sigurno će pasti na ovo. Dragi bato. Pamtite, ne dirajte ih dok se tata ne vrati. Važi, Ćale. Zašto ne slušate tatu? Ko je to tamo? Poštar sa porukom za tebe. Vuk. Dragi Brute, u sosu smo, diđi lično sam. Još živa tvoja bruća. Ideš li sa mnom? Odmah dolazim. Pao je na foru. Gdje su moja braća? Nikad čuo za njih.
Laž. Gde su moja braća? Nisam ih video. Laž. Gde su moja braća? Nisam... Pogrešno si me shvatio, druže. Ja sam ti prijatelj. Zažalit ćete kad vam se tata vrati, a nas ne bude ovdje. Mi ćemo zažaliti. Stanite, zaboravili smo da stavimo biber. Biber? U starom mlinu. Istina. Oni su u starom mlinu. Stari mlin? Stari mlin? Vuk! Jao, spasavaj se ko može! Vuk! Vuk! Zar vam nisam rekao da ne idete na kupanje? Pa nismo išli na kupanje, zar ne? Nismo, časna reč. I da znate, ovo mene više boli nego vas.